Ćao Anđel, divno izgledaš večeras, bela haljina. Reci mi, odmah na samom startu bila si u Dubaju, kako si se provela, kako je bilo? Hvala na komplimentu, bilo je fenomenalno, prvi put sam išla tamo. Iskreno, mnogo mi se dopao grad, sve mi je onako prijalo, tako da razmišljam definitivno o preseljenju. Reci mi, da li planiraš da se baviš nekim drugim poslom ili ovo što već do sada radiš da ostane? Pa za sada ne, iako se ocelim, isto ću i dalje raditi svoj sajt, a što se tiče nekih daljih planova, recimo kroz godinu, dve, tri, nikad se ne zna. Ja na umu definitivno imam svašta, za Beograd sam već imala nekih ideja, a za Dubaj ne znam, iskreno vidjet ćemo. Reci mi, kako si sada zdravstveno, da li si okej? Da li istina si imala neki problem sa štitnom žlezdom, izgledaš zaista dobro, a šta se sve tu dogodilo? Pa imam ja problem sa štitnom žlezdom dugo već. Moram da kažem ovako iskreno, nisam bila redovna na kontrolama, nisam to kontrolisala u zadnje vrijeme. Zbog toga se nekako i gojim, dobijam na kilaži. Ne znam, vidjet ćemo, probat ću da, eto, iskreno da zakažem pregled u skorije vrijeme da vidim da li je to sve, to jest da li mi je ta terapija dalje ista i da se to sredi. Ne verujem, nije to toliko ništa strašno, ali ipak imam to već posljednjih par godina, tako da nisam idealno, ali psihički sam super, zdravstveno nisam toliko dobro. Nedavno si pričao o estetskim zahvatima, šta se sada dešava, da li planiraš nešto da koriguješ na sebi i da li se kaješ zbog estetskih intervencija? Pa iskreno, kajem se samo zbog nekih stvari što se tiče glave i nekih filera koji su trajni, koji ne mogu da se sklone, ja sam to govorila 100 puta. Mislim, kao prosto da niko ne sluša ni jedan drugi intervju, nego mi je uvek to neko pitanje, valjda je interesantno. Kontaktirao me je skoro jedan svjetski priznati hirurg za plastičnu hirurgiju i pitao me da mi odradi neke stvari na telu besplatno u zamenu za reklamu, što je meni generalno super jer tako neko veliko lice da mi se javi, nisam to očekivala. Vjerovatno ću taj zahvat odraditi sljedeće godine, a što se tiče lica, definitivno neću ništa, hoću da topim ove filere i onda kasnije to da zatežem i to je to. A reci mi, da li može da dođe do dueta sa Mijatom? Kada sam radila intervju, rekao da bi jako voleo da dođe do nekog dueta. Šta misliš, da li može da dođe do toga? Kako gledaš na to? Pa Mijat je fenomenalan dečko, moj dobar drug. Mijat će tek da postane velika zvezda, njegovo vreme tek dolazi, dueta, ja sam iskreno razmišljala da snimim sa jednom internacionalnom zvezdom s kojom sam u kontaktu i vrlo verovatno da će se to desiti, stvarno ne bih sada ništa da otkrivam, ali ako se ikada budem vraćala na muzičku scenu, to će biti sa njom. Reći ću da je žensko i to je to. Ne želiš da nam otkriješ koju pitanju? Ne. A otkriješ otprilike kada možemo da očekujemo taj duet? Ne, stvarno, zato što ne znam da li će se desiti, neću da kažem ove godine, pa da se ne desi nikad ono. To je nešto o čemu ja razmišljam, tako da vidjet ću, ako bude, bit će, ako ne bude, neće biti, to je to. Doći! U djeci kuca mala, joj, vozim. Voliš životinje? Životinje obožavam, ne da ih volim, nego obožavam, dozvoljavam im sve. Jel imaš nekog kućnog ljubimca? Kako ne, imam dva psa, jednog od 14 godina i jednog od 6 godina. Lepo. Ono što isto moram da te upitam, da li pratiš reality, da li si ikad razmišljala da ponovo uđeš u reality? Reality ne gledam najiskrenije, a da li sam razmišljala, ne, posle koja je bila davno i posle zadan, ja sam negdje tu stavila tačku. Smatram da ljudi koji samo žude za popularnošću ulaze u reality i da ja sam neko ko godinama nije tražio ni intervjue, ni medijsku pažnju, od svega toga sam bežala, meni to ne treba, ja nisam osoba za reality, definitivno više i to je to. I reci mi, da li si ispratila to što je Miljana trudna opet sa Zolom? Ko? Miljana Kulić. Trudna? Svaka čast, čestitam. Ja sam mislila da je ona sa bebicom, ja ne znam ni sa kim je više, ali dobro. Znači nemaš vremena da ispratiš reality? Pa ne, i da imam vremena, sigurno svoje vreme ne bi trošila gledajući reality. Verujem mi, toliko lepih stvari ima u životu koje čovjek može da radi, zašto bi ja gledala reality i sedala ispred televizije? I reci mi, koji su ti dalji planovi za budućnost? Pa definitivno to neko preseljenje u inostranstvo. Gde ću biti, šta ću biti, ne znam, verovatno Dubaji. Ne drži me prosto mjesto više u Srbiji, još neki godinu dana možda imam ovdje da završim sve neke stvari koje sam planirala i to je to. Šta ću ja ovdje više? I po čemu ćeš pamtiti ovo leto? Kraj leta? Pa, ne znam, po letovanjima, eto, po putovanjima, to je nešto najbolje što mi se desilo, da kažem.